neka se spreme za spuštanje na mesec. Strava, čoveče! Pogon za podešavanje pravca uključen, nastavljamo pod uglom od... Hej, čoveče, šta je sad? Špijunke u svemiru. Kao zvezda sijaš, mom sadešću. Niko ne ućutkuje Alfa Kentaur. Jedva čekam da pevam ovo u novootvorenom karaoke baru u Gruvu. Molim za pažnju, ovde je direktor Vigan. Koli je ovog puta zabrljao. Sam, molim te da odmah dođeš u moju kancelariju. Sam, pa ti u životu ništa nisi zabrljala. Sigurno je u pitanju neka greška. Nije greška, jesi li videla skoro svoje ocene? Ako je ovo zbog 5 minus na pismenom iz geometrije, samo sam preskočila 5. pitanje jer mi se prelomila olovka, ja? Sam, tvoje ocene su najbolje u istoriji ove škole. Znači, nije u nevolji? Za Boga ne! Ali zato tvoje ocene... Molim vas, koncentracija, govorimo Sam. Da, pa, Sam, mi doslovno nemamo više čemu da te učimo. Možeš da diplomiraš kad god poželiš. Sledeće srede u 3. Da diplomiram? Ali nisam spremna. Nisam još ni napisala oproštajni govor. Nema vremena za to. Sada treba pažljivo da izabereš koledž. Koledž? Direktore Vigan, moram da razmislim o ovome. Pa, rok za prijavu će brzo da istekne. Nemoj mnogo da razmišljaš. Možete li da me zamislite na koledžu? Nemoj da ideš, Semi. Stvarno ćeš nam nedostajati. Ne možeš da nas ostaviš same? Mislim, morat ćemo same da se borimo sa Mandy. Nema više Mandy. Sam! Izvini, morate da priznate da je primamljivo rešiti se Mandy. Kad smo kod primamljivog? Hej, izvini, jesam li dobro čuo? Ideš na koledž? Da, mislim, možda. To jest, nisam sigurna. Ha, dopašće ti se. Imam gomilu prijatelja tamo. Ali šteta što odlaziš pre nego što smo se upoznali. Pa slobodna sam od sada pa do koledža. Odlično, zvaću te. Dobro. Čet ne izlazi ni sa kim iz škole. Sam, upravo si dostigla jedan nov nivo popularnosti. Kadam se da neće moći ovako da me usisavaju kad budem na koledžu. Bilo bi bolje da je nešto važno jer smo u ozbiljnoj kriznoj situaciji. Opet neki slomljeni nokat. Od toga nema ništa važnije, ali vaš sledeći zadatak je zaista bitan. Popularna muzička grupa je nestala u svemiru. Dosadno, verovatno jeftin reklamni trik. Mislim da se zovu Alfa Kentaur. Alfa Kentaur! Da li ih znate? Oni su najbolja grupa u čitavoj istoriji ove nedelje. Bili su na putu do meseca da izvedu prvi lunarni prenos koncerta. Komunikacija je prekinuta pre više sati. Ovo je poslednja poruka. O ne! Alfa Kentaur su oteli zli vanzemaljci! Da im isisaju njihov neverovatan talenat i sjajan osjećaj za modu iz mozgova. Da malo ne preterujete. Verovatno je samo kvar na strujnom kolu. Šta god da je, moramo da uspostavimo kontakt i saznamo. Idemo u svemir? Ali ne bez posebne svemirske opreme. Ne idite nikud bez svojih firmiranih svemirskih odela. Strava? Pored toga, infracrvene naočare za sunce, toplotni senzor 6000, osetljive na pokret, maskara na izvlačenje koja izbacuje mrežu i najnoviji mesečni bagi 5000. Srećan put, super špijunke! Budite pažljive! O, Jerry, mi smo uvek pažljivi. Ovo je bilo bolje od bilo koje vožnje u zabavnom parku. Gledajte, zemlja! Zar nije divna? Iznenadila
Iznenađujuće mala. U redu, ovde je baš slaba internet veza. Evo ga, najboljih 20 koledža za posebno nadarene. Wow, u ovoj tehničkoj školi ima 10 puta više momaka od devojaka. Misliš 10 puta više štrebera? Koledž na moru usklađuje predavanja sa plimom i osekom zbog najboljeg surfinga. Pazi! Aktiviram svemirske kočnice. To je svemirski brod Alfa Kentaura. Ali gde su članovi grupe? U kabini nema pritiska. Šta im se dogodilo? Zigijeva bandana. Znači li to da je... Hej, izvini, ja sam prva videla. Samo hoću da je držim. Pa neće moći. Devojke, Šta je to? možda će nam ovo pomoći. Poslaćemo podatke u organizaciju, a onda ćemo u češljanje. Češljanje. Ozbiljnu potragu za Alfa Kentaurom. Zigi... Oni su tamo negde. Ima da ih pronaćemo. Zlivanci majci! Stavite kacige u super zamračeni most. I dalje ne vidimo dakle dolazi svetlo. Razdvojimo se! Još uvek nas prate. Ovde baš i nema mesta za sakrivanje. Pravac mesec! Nisam se nadala da ću ovo reći. Mislim da smo im pobegle. Pustit ćemo se. Da proverimo da li ima neprijateljskih oblika života. Potencijalni zlivan zemaljac na 2 sata. Ali već je prošlo 4. Idemo mi za njim dok on nije krenuo za nama. To je možda jedina nada da spasimo Alfa Kentaur. Da li je neko za vožnju po mesecu? Vidim kako se u ovom lučetu vozim Beverly Hillsom. Eno ga! Za zlog vanzemaljca i nije tako velik. Hej, šta? Hej, šta se događa, čoveče? Zigi! Žao nam je. Mislili smo da si ti zli vanzemaljac. Ko ste vi? Tvoje najveće obožavateljke. Možeš li da nam se potpišeš na bagi? Trenutno su mi malo ruke vezane. O, ne! Hvala. Mislim, ti vanzemaljci oteli su mene i moje prijatelje. Supernovu i crnu rupu? Ja sam se oslobodio, ali oni su još zarobljeni. Ne zadugo! Oteli su nas u onaj veliki krater tamo. Zigi, kad ste izdali album Lunarne ljubavne pesme, zatvorila sam se u sobu i slušala ga bez prestanka nedelju dana. A kad se pojavio spot devojke iz galaksije, ja sam oblepila celu sobu vašim posterima. Pa, kao devojka sa koledža, ja umem da cenim ne samo vaš sjajan ritam i magnetizam na sceni, već i poljsku prefinjenost vaših tekstova. Eno ga! Ti ostani ovdje dok ne bude bezbedno. Vi ste stvarno moje najveće obožavateljke.
vanzemaljca koju ste pronašli nije vanzemaljska, već ljudske izrade. Ljudske izrade? Koju je napravio? I šta je to? Izvinite, momci. Dobro, smirite se. Pop zvezde tako zanovetaju. Sigi, spasio si nas! Naravno, vi ste moje najveće obožavateljke. Robot, iza tebe, pazi! On ne bi ni mrava zgazio, ali špijuna bi rado zgnječio ako bih mu to naredio. Šta se događa, čoveče? Događa se to da ja nastupam sam na bini za 53 minuta, a vi ste moji bivši članovi i imate kartu u jednom pravcu do sunca. Nisu nikakvi zli vanzemaljci, nego ti! Shvatam! Ovo je sve deo sljedećeg muzičkog spota, zar ne? Spase vaš bend i vaše 3 najveće obožavateljke. Ali, gde su kamere? Kamere su na mesecu, spremne za prenos mog koncerta koji će pratiti milioni obožavatelja na zemlji. Nemoj mi reći da će da izvedeš onu glupu svemirsku operu koju sanjaš. Nije glupa! Da sam ostao sa vama dvojicom, bend bi planuo za 3 godine, a moja svemirska opera je večna, a vas dvojica ima da planete za 3 minuta. Nikad ti ovo neće uspeti! Da, mislim, ko će da svira gitaru i bubnjeve? Ja ću! Ne hvala. Rockbot 3000 svira gitaru, bubnjeve, klavijaturu i bas, a uz to je i menadžer, muzički saradnik i stilista. Hej, spusti to! Šta ti kažeš, Rockbote? U pravu si, suviše moderno. Srećan vam put! Hej! Poslao nas je pravo na sunce! Wow, ala je vruće. Pored tebe jeste. Treba samo da se dočepamo komandi i okrenemo brod. Još samo malo, samo... Mora da je solarni plamen izazvao kratak spoj u celom brodu. Misliš, spasine smo? Od sutra! I dalje idemo pravo ka suncu! A sada nema šanse da okrenemo brod. Pa, od ovoga bar ne može gore. Znate šta je novo? Upravo je postalo još gore. Devojke, a da se prebacimo tamo pre nego što mi ovo potpuno ukovrđa kosu. Čekajte, dignite ruke. Izvini, tek sam nadogradila nokte. Ne, zrak će preseći lisice. Požurite. Au! Uspelo je! Sad vas dvojica. Strava, to je bolje od našeg laserskog performansa. Au, vas 3 ste baš pametne. Isplati se ići na koledž. A sada vratimo na pajanje. Možda možemo da iskrenemo fotone iz solarnog plamena ili uz pomoć gravitacije da obrnemo brod oko sunca. Ili samo da upalimo motore. A ja čak ne idem ni na koledž.
možeš kao ti. Da, možda. Šta se događa sa mojom dragocenom intergalaktičkom rock operom? Bilo je vreme da neko iščupa gajtan. Zaboravio sam da vam kažem, Rockbot je zadužen i za obezbeđenje. To je moja bas gitara! Razbiješ instrument. To je bilo moderno pre nego što smo se rodile. Devojke, priđite mu s leđa! Zbrisali su čoveče. Devojke! O? A nemam ni dozvolu za vožnju po mesecu. Vreme je za tvoj solo. Sva 4 odjednom. Preopterećen je. Šteta, tako se brzo istrošio. Upropastili ste mi jedinu priliku za solo karijeru. Sam si to uradio, čoveče! Hej, možda još možemo da nastupimo. Ha! Bez mene ste niko i ništa. Ne baš! Samo nam treba nov pevač! Za Boga. Mandy, probudi se! Sjajan koncert, devojke! Bravo! Svaka čast, Sam. Ne mogu da verujem. Još smo popularnije nego ranije. A sve to bismo izgubile da si ti otišla na koleđ. Ne brini, ostajem u školi. Nikada ne bih mogla da vas ostavim. A i moram da priznam da je super biti popularan. Gledajte! Pa to su sestre sa Meseca. Ne mogu da verujem da ste učestvovali u tom lažnom koncertu na Mesecu i još u onako jeftinim svemirskim modelima. Šta god da nisi možda ljubomorna? Jet, zdravo! Oko onog sastanka. Nisam siguran, Sam. A? Ali rekao si da... To je bilo dok si htjela na koleđ. Odlučila si da ostaneš u školi. Izvini, ali ne izlazim sa srednjoškolkama. Ali pametna sam kao i bilo koja devojka sa koleđa. A i uskoro ću na koleđ. Ja sam napredna. Ozbiljno, stvarno. Dakle, iako živimo u istoj kući, nekada nam je potrebno da budemo same. Ponekad Alex želi da vežba kraj prozora, a Clover da turpija nokti i gleda televiziju. A ja volim da učim na tepihu. Uz samo malo lepljive trake sve možemo da budemo same, a zajedno. Ali šta ako ja hoću
hoću kapućino, Alex mora da nahrani ribice. Ili Clover hoće da ide napolje da se sunča. Kad bolje razmislim, zašto dizati ograde kad možeš da gradiš mostove? Može li neko da mi pomogne? Alo? Tako penušav, tako zlokovan. Moja pena će ostati zapamćena kao najznamenitija u istoriji zlih izuma. Neće ako se mi pitamo. Baci tu počicu pronalazaču. Drage volje. Ovo je baš bilo bezobrazno. I veoma neuredno. Idemo, devojke, uhvatimo ga. Odmah da si stao, ti čudovište u belom. Naravno, čim vam pokažem nekoliko najnovijih antišpijunskih izuma. Upoznajte Muvu špijuna. Muva robot programirana da napada špijune. Izgleda da ćeš morati da je reprogramiraš. Špijunski bršljen, brzo rastući bršljen smišljen da se odmota oko špijuna. Neće moći. Sledeći. Ovo je zli virus dizajniran da zarazi špijune. Ja ga zovem Špirus. A ja ga zovem Glupo. A ti? Ti si završio sa izumima? Ali tek sam počeo da se zabavljam. Reci to nekom drugom. Recimo o zatvorskom čuvaru u organizaciji. Kad smo već kod organizacije, hajde da odnesemo uzorak Ben i Jerryu na analizu. Totalno provaljene. Prvi deo. Samo mi se čini ili svetske zloće svakim danom postaju sve uvrnutije? Potpuno su uvrnuti. Sva sreća te smo mi tajni agenti ili bi nas mnogo bilo sramota. Pazite! Kad smo već kod sramote, umalo nas nije sredila gomila ptica. Srećom da nas ovde niko ne vidi. I jedva čekam da vidite fenomenalnu novu planinsku kuću koju su moji roditelji sazidali za mene. Najoriginalniji planinski šik. Šta se događa? Da, kako je ovo čudnovata pena? To je nova funkcija koju je instalirao moj tata. Da se osjećaš kao da ležiš u super penuševom kapućinu. Super! Da, bilo je užasno skupo, ali smo morali da ga imamo. Dome, slatki dome na plaži. Mnogo mi je drago što je ovaj dan gotov. I meni. Bilo je dosta uzbuđenja za jedan dan. Iznenađenje! Mama, šta ti radiš ovde? Pa, pričale smo o tome koliko dugo nismo videle naše devojčice. I koliko smo vas se uželele. Pa smo rešile da doletimo iz Evrope i iznenadimo vas.
Iznenadile ste nas. Devojke, kakve su vam to neobične uniforme? Ovo? To su naše, mislim, naše pidžame, da. Da, zato što se spremamo za žurku u pidžamama. A šta je to čudno što nosite na leđima? To su naši portabel aparati za kokice. Pa kakvo je to kupljanje bez grickalica? A kakvi su vam to čudni predmeti u rukama? Pa znaš, neka dosadna, uobičajena ženska oprema. Mislim, šminka. Zašto imam osjećaj da pokušavate nešto da sakrijete? Sakrijemo! Ništa mi ne sakrivamo. U redu onda. Znate šta majke misle o čuvanju tajni? Verujte nam, mi uopšte nemamo tajni. Izvinite što sam vas pozvao tako brzo nakon posljednjeg zadatka, ali imamo problem. Morate da mi pomognete da što pre pronađem nove rekrute za organizaciju. Šta vam pada na pamet? O, Bože! Sad je dosta. Hoću da mi odmah objasnite šta se događa. I ovog puta hoćemo istinu. Recite im, devojke. Istina je da smo mi tajni agenti Svetske organizacije za zaštitu čovečanstva. A to je veoma važna asocijacija za svetsko dobro koju vodi Jerry i za koju lovimo razne gadne zloće iz celoga sveta. I sve vreme smo htjeli da vam kažemo, ali nismo smeli da otkrivamo naš tajni identitet. Zbog naše bezbednosti i vaše. Ali sada kada znate, nadamo se da ćete da nas razumete. Jedino što razumemo je da će to da prestane ovog časa. Apsolutno! Napustit ćete te bedne špijunske živote iz ovih stopa! Špijunski posao nije bedan. On je plemenit, a vaše ćerke su nezamenljivi članovi organizacije. Sigurna sam da bi osoba odgovorna za kvarenje naših ćerki želela da nas upravo u to ubedi. Sad se skloni, Gary. Jerry. Kako god. Sam, Clover, Alex. Ovog časa ćete se vratiti svaka u svoju kuću. Za vas više nema kuće na plaži. Nema više kuće na plaži? Ne misliš valjda ozbiljno? Mislimo i tekako. I zato ćemo ostati na Beverly Hillsu do daljnjeg. A sada se pozdravite. Sačekat ćemo vas ispred. Kako se izlazi ispred? Isidora, da li bi bila ljubazna da ispratiš majke devojaka? Sa zadovoljstvom. Ne mogu da verujem da se ovo događa. Ni ja. Mislim da su naši špijunski dani stvarno odbrojani. Ovo je stvarno strašno. Osjećam da će da mi saspe lice. Znam da ste uznemirene, ali nečega morate da budete svesne. Iako možda više nećete raditi za organizaciju, špijuniranje će zauvek ostati deo vas. I niko, čak ni vaše majke, to ne mogu da vam oduzmu. Hvala ti, Jerry. Baš lepo od tebe što si to rekao. A nisam to rekao iz ljubaznosti, Clover. Mislio sam bukvalno. Vi kao i svi ostali agenti organizacije imate nešto zajedničko. Svi imate poseban špijunski gen. Čekaj malo. Hoćeš da kažeš da je špijuniranje u našoj DNK? Tako je. Dakle, iako su nam mame upravo zabranile da radimo za organizaciju, mi smo zapravo i dalje špijunke. Upravo tako. Bez uvrede, Jerry, ali zašto nam to nisi ranije rekao? Čekao sam pravi trenutak. Imajući u vidu situaciju, pomislio sam da vas treba malo razveseliti. Pa, uspelo ti je. Sada kada znam da špijunski gen radi za mene, osjećam se kao pravi superheroj. Drago mi je što to tako prihvatate. Kad smo već kod toga, šta da radimo sa našim mamama? Da, bile su prilično ljute. Možete da uradite samo jednu stvar. Budite strpljive, smirit će se u nekom trenutku. U međuvremenu plašim se da ću morati da konfiskujem vašu špijunsku opremu. Adios, prijatelju stari, nedostajećeš mi. A šta ćemo sa našim špijunskim modelima? Prizivne odvežbe stižu. Hvala, Isidora. Bar ćemo otići u velikom stilu. Pa, ovo je zbogom. Za sada. Da, hvala ti na svemu, Jerry. Pisat ćemo ti svaki dan. Radujem se tome. Zbogom, devojke, i puno sreće. Uz takve majke bit će vam potrebna. Pa
kažete da odemo do gruva i kupimo neku slatku odeću za opuštanje u planinskoj kući. Strava, a onda možemo u salon na manikir sa pahuljicama. Imam bolju ideju. Zašto ne nabavimo neku dobru opremu i progonimo i eliminišemo špijunke? Važi. Super! Uradimo to. Znam da si razočarana, Sam, ali veruj mi, špijuniranje je isuviše opasan posao za devojku kao što si ti. Da, mama. Idem da donesem ostatak tvojih stvari iz kola, a onda možemo da popričamo o bezbednim karijerama, recimo bibliotekar ili ortoped. Dominik, šta radiš to? Gotovo si, Semi. Sredit ću te, čak i ako budem morala da izgužvam ovo slatko odelce. Ako je ovo zato što sam ti ukrala mesto na školskom parkingu, žao mi je, ali kasnila sam na kontrolni. Ovde se radi samo o jednoj stvari, da ja eliminišem tebe. U tom slučaju... Vratit ću se! Zar nije divno ovo posebno vreme za majku i ćerku Dušo? Da, kupovina namirnica baš je posebno. Sad kad si završila sa tim špijunskim poslom, imaćeš dovoljno vremena za važnije stvari. Recimo da nađeš nekog finog momka. Ali ja ne želim da nađem finog momka, mama. Hoću da radim ono što radim najbolje, da idem na tajne zadatke. Dobro onda, mama ima veoma poseban tajni zadatak za tebe. Pronađi neku finu teglu kiselih krastavaca. Sigurno je ovde negde. Oduvek ste izgledali tako nevino u tegli. Ko bi rekao da ste tako gadni? Caitlin? Tako je. Sad ne mrdaj da što pre završimo s tim. Samo napred, špijunko, beži. Vratit ću se ja po tebe. Kako da ne? Koliko još hoćeš da idemo, mama? Prošli smo pored ovog poštanskog sandučeta već 4 puta. Fina, duga šetnja je pravi način da produvaš glavu i shvatiš da jedna prava dama ne treba da se bavi špijuniranjem. Da je po tvome, dame nikada ne bi izašla iz kuhinje. Šta si rekla, Dušo? Ništa, mama. Stići ću te za sekund. Samo da vežem pertlu. Zdravo, bezveznjakovićko! Mandy, vreme da te izbacim sa Beverly Hillsa jednom za svagda! Kako ti to glupa kamuflaža? I šta tražiš u kanalizaciji? Hej! Izvršavam napad iz potaje na tvoj bezvezni špijunski život! Čekaj, hoćeš da kažeš da i ti znaš da sam ja špijun? Mama je to objavila u novinama na prvoj strani? Izvini, molim te! Ja sam atentator na špijune! Namirišem špijuna na kilometar! A ti, sestro, smrdiš! U redu, sad ti preterala. Hoćeš da se biješ? Ko sad smrdi?
iskrena, Sam, sumnjam u to. Devojke, poludit ćete kad čujete šta se dogodilo. Kiseli krastavac me je napao u prodavnici. Ispravka, to jeste iznenađujuće. Samo što to nije bio kiseli krastavac, nego Caitlin. Dominik je meni uradila isto u kući moje mame. A Mandy je mene napadala svakojakim ninja pokretima i nekako je znala da sam špijunka. Nema šanse. Ima. Predlažem da se ušunjemo u Mandinu kuću večeras i potražimo neke odgovore. Pa ne znam, to mi mnogo liči na špijuniranje. Obećale smo mamama da nećemo više ići na zadatke. Izvini, ne govorimo o pravom špijuniranju. Gledaj na to kao na istraživanje. Računaj na mene. Sam? Alex? Jeste li tu? Kuku, kuku! U redu, kakav je ovo znak? Neko se šali? Mora da su to naše mame uradile i nešto mi govore da se ne šale. O tome ćemo kasnije. Sad moramo da otkrijemo zašto Mandy i njene drugarice hoće da nas potamane. Hej, pogledajte! Zar to nije uzorak pene koju smo spremili za Jerrya? Da, otkud on u Mandinoj kući? Mora da nam je ispao kad su nas napale ptice. A pošto su se mame pojavile nenajavljene, nismo ga poslali u organizaciju. Ups. Do pola je prazno. Da nije dospela i u Mandinu kadu. Iskreno sumnjam. U redu, vojsko! Mirna! Špijuniranje je mnogo teže kada nema špijunsku opremu. Kada bismo samo mogli da se približimo tom prozoru. One bezveznjakovičke su nekako uspjele da izbjegnu naš prvi talas napada. U drugom ćemo morati da budemo daleko pritajenije. Da. Definitivno. Počinjem da mislim da je pena ipak dospela u kadu. Znači, bit će i drugog talasa. A meni je dosta bio i prvi. Zato moramo da stanemo na kraj ovome odmah. Clover, da se nisi mrtnula. Mama? Prestani da špijuniraš i siđi sa tog drveta ovog časa. To važi i za tebe, Alex. Silazi odmah. Ali nije onako kako izgleda. Događa se nešto strašno i mi moramo odmah nešto da učinimo. Slažem se sa tobom. Stvarno? Da. Moramo da učinimo nešto po pitanju toga što vas tri ništa ne slušate. Dalje imate tajne i idete na zadatke. Pa ne preostaje nam ništa drugo. Ne smete više da se viđate. Više? Ne smemo da se družimo? Niti da pričate telefonom. Niti da šaljete mailove. Ali nije fair, mi smo najbolje drugarice, ne smete da nas razdvojite. Kakva je to buka tamo dole? Naše ćerke su van svake kontrole. Moramo da učinimo nešto da nas više poštuju. Šta god da je u pitanju, moramo biti oštrije. U pravu si. Mislim da ću upravo pozvati Sam da proverim šta radi. Ne mogu da verujem. Pena sadrži isti onaj špijunski gen o kome je Jerry govorio. PNA. Podstrekač za eliminaciju i neutralizaciju agenata. Znači, kogod stupi u kontakt sa genom u Peni, postaje lovac na špijune. Halo? Sam, mama ovde. Samo sam htjela da proverim da li radiš domaći. Da, mama. Samo radim domaći. Dobro, hoću da si već u krevetu kad se budem vratila iz gruva. Dobro, laku noć, mama. Bacite kafe špijunske mame! Idete sa nama! Mama, jesi li tu? Mama! Mama! O ne, ovo je sigurno drugi talas. Moram da pozovem Clover i Alex. Ostavite nas na miru, vi siledžije! Malo sutra, vaše čerke su siledžije. Da one nisu špijunke, ne bismo vas dirale. Eto, još nevolja od tog špijuniranja. Sad budite
dobre male mame i pođite sa nama. Sklanjaj se od mene. Ne pipaj me tom drevnom tašnom od veštačke kože. Nema više igranja, polazite. Ovo će dovesti one dosadne špijunke pravo do nas. Gde su? Ne znam, ali ako mojoj mami zapali dlaka sa njene staromodne frizure, meni će ozbiljno da zažali zbog toga. Gledajte, telefon moje mame. Idemo! Eno su! Brzo hvatite branik! Super! Odvele su nam mame i mi smo krive za sve. Nastavit će se. Sve je počelo juče kada smo pobedili jednog totalno uvrnutog, totalno zlog zloća što je bilo super. Ali su se onda naše mame pojavile iznenada i otkrile da smo špijunke, što uopšte nije bilo super. I Mandy i njene drugarice su počele da se ponašaju potpuno otkačeno, obukli su neka čudna odela i pokušale da nas eliminišu. Tada smo shvatili da je sve to zbog pene koju smo uzeli od totalno uvrnutog, totalnog zlog zloća i slučajne prostori u njen džakuzi. U svakom slučaju, Mandy je otela naše mame i iako su nam majke zabranile da se bavimo špijuniranjem, nemamo izbora, jer smo za to rođene. Ovde mora da postoji nešto što će nam pomoći da otkrijemo gde je Mandy odvela naše mame. Misliš nešto ovako? brošura iz ski centra pahulja šećera? To je to! To je šta? Mandy je sigurno tamo otišla. Njeni roditelji su i tu sagradili kuću. Upravo si! Mesecima se hvalila time samo da bi joj svi zavideli. Kod mene je uspela. Ako je tako, zašto bi onda ostavila ovo za sobom? Odvešće nas pravo do nje. Zato što nema veze sa životom? Ili hoće da nas navuče. Što znači da treba da se pazimo. U tom slučaju trebalo bi da pozovemo pojačanje. A ja znam pravu proćelavu osobu za to. Nažalost, još nam nije dao svoj broj. Bože, kakva stipsa. Izgleda da ćemo morati lično da svratimo organizaciju. Totalno provaljene. Drugi deo. Zdravo, Jerry. Upamti, Isidora. Izgubili smo naše najbolje špijune. Moramo da ih zamenimo jednako kvalifikovanim regrutima. Šta kažeš na onu dvojicu? Odlično. Idem po njih. Izvinite, momci. Možete li da mi odgovorite na jedno pitanje? Naravno, stari, reci. Ako biste morali da birate između toga da se popnete uz ledeni breg, preplivate okean u čamcu koji se izduvava ili da golim rukama zaustavite lokomotivu, šta biste izabrali? Ja bih najpre otišao u kući i igrao video igricu. Vidimo se.
Očigledno ne posjeduju špijunski gen. Sve mi se više čini da će pronalaženje zamene za Sam, Clover i Alex biti veći zadatak nego što sam očekivao. Dobrodošli u moj ledeni zatvor, devojke! Ovaj zatvor podsjeća na luksuzni ski centar. Zato što i mi moramo da budemo ovde. Sad ćemo da vidimo koliko će špijunkama trebati da pokušaju da spasu svoje mamiće. A kad to učine, mi ćemo ih sačekati. Mislite da naše šifre još važe? Naravno da važe. Mislim, to što imamo privremenu nevolju sa roditeljima ne znači da nam je zabranjen pristup zgradi. Pristup odbijen. Pristup odbijen. Znam da sam umorna što sam cijele noći brinula za mamu i nisam spavala, ali nemoguće je da ukucam pogrešnu šifru. Evo, probat ću ja moju. Pristup odbijen. Ovo nisam očekivala. Dozvolite da ja probam, ipak je mene Isidora najviše volela. Pristup odbijen. O da, obožavate. Dosta je bilo izmotavanja, Isidora. Prestani da se igraš i pusti nas unutra. Žao mi je, više niste agenti organizacije. Ne smem da vas pustim. Toliko o tome, jednom špijun, uvek špijun. Moraš da nas saslušaš. Ovo je vanredna situacija. Da, Mandy nam je kidnapovala mame i treba nam Jerry. Jerry trenutno nije tu. Možete samo da zakažete sastanak. U redu. Kada je slobodan? Žao mi je, samo agenti mogu da zakažu sastanak. Prijetno i doviđenja. O, super! Šta ćemo sad? Znam, napisat ću Jerryu pismo i opisat ću mu šta se dogodilo. Odlično! Obećala sam Jerryu da ćemo mu pisati. Izvinite, puš pošta pripada praistoriji. Proći će dani dok Jerry ne dobije pismo. Ne, ako ga pošaljem avionski. Sam, to je odlična ideja. Samo, kako ćeš da dobaciš do Jerryjeve kancelarije? Lako. Lično ću ga predati. Molim te, budi pažljiva, Sam. Da, idi korak po korak. I šta god da radiš, ne gledaj dole. Jednom sam to uradila dok sam se vozila na panorami i skroz mi je pozlilo. Mislim da bi mi bilo daleko lakše ako biste bile tiše. Da. Izvini. Pa šta tu je? Bravo, Sam! Izgleda da se konačno isplatilo dobacivanje cedelja na času. Pa, šta nam je sledeći potez? Pa, sa Jerryjem ili bez njega moramo da krenemo u akciju. Ako ćemo da napadnemo Mandy i spasemo naše mame, treba će nam neke sprave. Ali pošto nas Isidora tako lepo robotski ignoriše, gde ćemo da ih nabavimo? Znam pravo mesto. Na Beverly Hillsu postoji Radi sam? Da, i bogati i slavni ponekad vole da majstorišu. Kad smo već kod toga, pokret, devojke. Ovo će biti savršeno za probalu. Kome treba bungee pojas kad postoji crevo za vodu? I jeftina obuća za sneg. Ovo će nam sigurno nekad zatrebati. I naravno, koji špijun bi bio potpun bez super
Pošto lični nasumični pristup regrutacije nije uspeo, možda bi trebalo da pokušam nešto novo, ali šta? Znam! Najbolje da dam oglas. Volite opasnost? Priželjkujete život pun skrivenih uzbuđenja? Onda vam naša organizacija nudi savršenu priliku. Isidora, koliko puta sam ti rekao, ako hoćeš da vežbaš origami, radi to u slobodno vreme. To nije moja rukotvorina, Jerry. O Bože, to je poruka. Od devojaka. Dragi Jerry, Mandy i njene dve drugarice su postale zli loci na špijune kad smo slučajno ubacile penu u njen džakuzi. Sad su kidnapovale naše majke i odvele ih u Mandinu planinsku kuću na pahulji šećera. Pomozi nam, molim te, iskreno tvoje Sam, Clover i Alex. Isidora, spremi helikopter. Moram odmah da im pomognem. Da, ovaj ski centar je toliko divan da se pitam kako se i sneg ne istopi. Ali odakle da počnemo? Mandy je mogla da odvede naše mame bilo gde. Hajde da prvo pogledamo njenu kuću. Kako da budemo sigurni da je to Mandina kuća? Aha, ono džinovsko M sigurno ne znači milosrđe. Smo je lako pronašle. Možda previše lako. Bilo bi bolje da se ne ističemo. Možda je ovo zamka. Ako je tako, to će biti najluksuznija zamka u koju sam upala. Idemo, devojke. Okolo do bočnih prozora, a ja ću otvaračem za konzerve da otključam stražnja vrata. Vidimo se unutra. To su bile naše mame. Ali mislim da nije doprlo iznutra. Brzo, vežite čizme za rekete. Dobra ti je sprava, Alex. Izvinite, činilo se kao simpatična ideja. Kamo? Mama! Kako su dospele tamo gore? Važnije pitanje je kako ćemo da ih spustimo. Ne brini, mama! Dolazim po tebe! Svaka čast, Clover! Nisam ni znala da imam taj dar. Od uvek sam bila više za automatske prskalice. Evo dolaze, baš kao užasno obučene muve na med. Da, baš užasno. Skroz kao muve. Tišina! I budite spremne za napad! Definitivno bi trebalo da dodam penjanje uz rekreaciji. Možda sam staromodna, ali ja volim sprave koje same odrade teži deo posla. Brzo, hajde da uđemo dok nas vetar ne oduva. Ovo je neuhvatljivije od Jerrya kada ga pitaš za odmor. Kako ćemo da se popnemo gore? Znam, uz pomoć otpušivača. Dobro, ali hajde da požurimo. Ovo je nov nivo poniženja. Ne brinite, izvući ćemo vas odatle.
da ste u nevolji, odmah smo pošle za vama. Ne brinite, bit će dovoljno vremena za zahvaljivanje. Sada moramo da vas odvedemo odavde. Dobro, osjećam neku veliku napetost. Šta nije u redu? Nije u redu to što smo vam jasno zabranili špioniranje. I čim vas ostavimo same, vi krenete po svom starom. Zar se to ne odnosi samo na situacije koje nisu pitanje života i smrti? Da, spasli smo vam život. Da niste bile špijunke, ne biste morale ni da nas spasavate. Hej, šta se dešava? Zaključane smo. Ovaj pokušaj spasavanja nam za sada nije baš najsvetliji. Znala sam da je trebalo da nabavimo neku spravu, uradi sam. Sad vas neće spasiti ni jedna glupava sprava, špijunke! Sad sam ja glavna bezveznjakovićke. Sam, bila si u pravu, ovo jeste zamka. Poznajem ovu Mandy tek nekoliko sati, ali izgleda da ima ozbiljan problem sa ponašanjem. Nisi ni svesna. Zbogom, špijunke! Uživajte u vožnji! Šta ćemo sad? Misliš, osim toga što ćemo da se smrskamo u nešto, nemamo izbora. Ne brinite, izvući ću nas odavde. Hej, moja sprava je ipak bila od koristi. Sad ćemo samo da se smrskamo i nazebemo u isto vreme. Tvoja mama je u pravu. Nadam se da je ovo deo većeg i impresivnijeg plana, Sam. Jeste, a sad skinite odela. Molim? Znaš li koliko sam vremena, truda i modnog osjećaja uložila u njihovo dizajniranje? Neću tek tako, Drago mi je da se slažete sa mnom. Dobro, a šta ćemo sad s ovim? Upotrebit ćemo ih kao padobrane. Idemo, mame, morat ćemo da skočimo. I jesi li ti poludala? Nema šanse da... Požurite! Šta čekamo? Idemo! Ne znam ni šta da kažem. O, super. Šta je sad? Još grdnje o špijuniranju. Vi, devojke, ste strava! Stvarno tako mislite? Apsolutno. I divno sarađujete kao dobro podmazana špijunska mašina. Pa, ako ćemo preciznije, mi smo u stvari super špijunke. U stvari mi je drago što ste pobegle, jer ćemo sad moći da vas uhvatimo ovim strava snežnim skuterima. Hajde, moramo da ih odvučemo od naših mama. Iskoristimo ovo umesto snowboardova. Super! Još pseudo strava. Razbojmo se! Za njima! I ovog puta im nemojte dozvoliti da pobegnu! Šta je, Alex? Ne možeš da me se otarasiš. Čini mi se da je ovdje hladno. Hajde da malo zagrejemo atmosferu. Baš ti hvala. Kao da mi nije dovoljno teško da vozim ovo i po snegu. Hej, platit ćeš mi za ovo. I to mislim bukvalno. Znaš koliko je koštalo? Let ti je snowboard bez
Bliznjakovićko, gde si ga našla? Na otpadu u Veliju? Nikad nisam kročila u Veliji, ti to dobro znaš. Samo znam da ste ga ugasile. Ne znam za vas, ali meni je dosadilo da igram u odbrani. I meni. Hajde da pokažem ovim zlim Snežanama. Hej, pogledajte tamo! To je možda prava stvar koja će oladiti Mandy i družinu. Brzo, uključite mašine za sneg! Gledajte, konačno su odustale! Dokrećemo ih, devojke! Bravo, devojke! Bolje da ih pokupimo dok se skroz ne smrznu. Ili možemo i posle toga. Eno ih! Pogledajte, one su već ulovile one grozne zlice. Onu Mandy treba zatvoriti na dugo, dugo vremena, Harry. Oh, zovem se Jerry. O ne, helikopter će da izazove! Lavinu! Šta sad? O Bože! Nastavit će se. Dobro, samo da vas uputimo. Naše mame su saznale da smo mi špijunke i digle su veliku frku i zabranile nam da više idemo na zadatke. Onda je Mandy otkačila i odlučila da je novi hobi nje i njenih drugarica eliminisanje špijuna, počevši od nas. Pošto nisu uspele da nas srede, umesto toga su uzele naše mame za taoce. Ali smo onda mi pokušale da ih spasimo i uletele u zamk. Borile smo se sa Mandy, Dominiki, Kate. A onda kada se Jerry konačno pojavio da nam pomogne, njegov helikopter je izazvao ogromnu lavinu. Sada nas jednostavno nema. Clover! Sam! Alex! Sam! Clover! Alex! Čujete li me? Devojke, jeste li tu? Jeste ih
našli? Bojim se da nisam. Tražimo ih već satima, još nema ni traga od njih. Znam da situacija izgleda strašno, ali obećavam, nećemo prestati da ih tražimo dok ne pređemo svaki centimetar ove planine. Pogledajte šta su mi napravile one bezveznjakovićke. Moje novo ski odelo je skroz prekriveno snegom. Kad smo već kod bezveznjakovićki, šta li je sa špijunkama? Totalno provaljene. Treći deo. Redu, Mandy. Kukni. Da, zahtevam da nam kažeš kuda nas voziš. A ja zahtevam šoljicu tople čokolade. Pod jedan, jedina koja ovde može nešto da zahteva sam ja. Sad, kad sam okorala zloća, moram da smislim odgovarajuću propast za vas. Pa vas vodim tamo gde najbolje razmišljam, u gruv. I pod tri. A, lepo. Topla čokolada je samo za lovce na špijunke. Sad umuknite tamo pozadi. I malo oladite uz klimu. O, lepo rečeno, vrlo zlo. Ne mogu da verujem da naših ćerki više nema. Znam da je to teško prihvatiti. Tražili smo ih svuda. Da su na toj planini, organizacija bi ih pronašla. Ali videla sam Alex u akciji, Jerry. Nema šanse da se tako lako predala. Isto važi i za Sam. Njene špijunske veštine su izuzetne. Obustavili potragu ili ne, Clover i devojke moraju biti tamo negde. Hajde, devojke, ovo nam je poslednja prilika. Moramo da se izvučemo iz ovih konopaca dok Mandy ne smisli svoj zli plan. To je lakše reći nego učiniti. Prsti su mi zaleđeni. Čekaj malo. Mislim da mogu da dohvatim mali mobilni. Žao mi je, ali potrošili ste sve minute. Slušajte me, dame, i ja želim da verujem da su devojke dobro, isto koliko i vi, ali mislim da je vreme da se svi suočimo sa tim da se možda neće vratiti. Jerry, upravo sam dobila informaciju da je sa Gabinog telefona upućen poziv policiji. Sigurno mi je ispao kad su nas napale u grubu. Ćerke su ga sigurno pronašle. Kladim se da pokušavaju da nam pošalju znak. Hitno pokušaj da ustanoviš mesto poziva Isidora. Čim ga pronađe, poći ću u potragu za devojkama. Idemo i mi. Apsolutno. Naše ćerke su spasile nas. Sada mi moramo spasiti njih. Bojim se da to ne dolazi u obzir. Samo zvanični agenti smeju da idu na zadatke. Izgleda da ćete morati da nas obučite da budemo zvanični agenti organizacije. Ali postoji čitav proces provere, istraživanje porekla, pismeni ispit, fizička analiza, potom upravni odbor mora da odobri svakog potencijalnog kandidata, da ne pričamo o pitanju špijunskog gena. Možda bih mogao malo da ubrzam proces i obučim vas da postanete privremeni špijuni. Na kraju krajeva i jesam tražio nove regrute. Znam, mogli bismo da ih pretvorimo u ogromno prženo testo. Još bolje, možemo da ih pošaljemo na nepovratnu ekspediciju sunčanja u Solarimu Lukas. Izvinite, možemo li molim vas da se uozbiljimo? Mi smo sada super zloći i vreme da smislimo neku gadnu propast. Mandy, ovo je otišlo predaleko. Zar ne shvataš da se ponašaš kao pomahnitali lovac na špijune samo zbog pene? O čemu ti to brbljaš? O zloj kupki koja je procurela u tvoj džakuzi i pretvorila te u lovce na špijune. Vidiš? Napravio ju je zlikovac po imenu Pronalazač. Na sreću uhvatile smo ga i smestile u zatvor pre nego što je poslao čitavu svoju isporuku. Pa, hoćeš da mi kažeš da ova glupost pretvara sve koji je pipnuo lovce na špijune? Tako je, i ako nas pustiš, obećavamo da ćemo tebi i tvojim drugaricama pomoći da postanete proste plitke tinejdžerke koje ste i bile. Zna! Umesto da se same rvemo sa njima i rizikujemo da polomimo nokta, pustit ćemo da pena odradi to umesto nas! Šta? Mislim, ima li boljeg načina da unište špijunke od toga da ih pustiš da se unište same? Briljantna ideja! Kako si ti pametna! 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 Kako si ti pametna!
moje dame, ako hoćete da postanete uspešne privremene špijunke, morat ćete da usavršite svoje fizičke i mentalne sposobnosti. A sad, zamislite da je ovo mesto zločina i na vama je da pronađete skriveni trag. U ovom haosu nema šansa da pronađemo bilo šta. Idem po metlu. Ne, čekajte! Ugrozit ćete! A sad, zamislite da sam kriminalac i napadnite me. Napadnemo, ali suviše smo stidljive za to. Zar ne možemo nešto malo manje agresivno? Recimo da vas iskritikujemo. Kažem, u napad! U špijunskom životu postoje trenuci kad ćete morati da pojurite napadača. Zamislite da sam zlikovac i uhvatite me. Nadam se da je ovo bezbedno. Možda je ovo pravi čas da napravimo pauzu. U redu, vreme je za špijunsku kupku. Pomozite ovim folirantkinjama da uđu u vodu. Lepo se brčkajte, bezveznjakovićke. Mandy, znam da nisi baš najpametniji đak u školi, ali razmisli šta radiš. Clover je u pravu. Ako se nas rešiš, koga ćeš da maltretiraš? Čoveče, pa za to služi Dominik i Caitlin. Fuj, šta ja tražim u fontani s ove dve grozne špijunke? Ne brini, nećeš biti ovde još dugo, ološu špijunski. Ja ovde vodim glavnu reč i ja kažem da ste obe gotove. Strava, trebalo bi da prodajemo karte za ovo. Ili da napravimo TV prenos. Sažvagat ću vas i ispljunuti. Dobro, pošto će ove tri same da se postaraju za sebe, ne moramo više da se mučimo oko njih. Hajdemo, devojke, imamo važnija posla. Sažvaći ovo! Ne brini, Clover, čuvam ti leđa. Sve mi se više čini da obuka za špijunke nije bila baš najbolja ideja. Možda jednostavno nismo stvorene za taj posao. Možda je bolje da ih potražite bez nas, Lari. Jerry, i znam da je teško, ali setite se šta je na kocki. Vaše ćerke su negde tamo na milosti i nemilosti Mandy i njenih zlih pomagača. Upravo je, potrebne smo našim ćerkama, ne smemo da odustanemo. To je pravi duh. Šta kažete da se vratimo na posao? Spremne smo! Čestitam, postali ste zvanični privremeni agenti organizacije moje dame. Sad znam od koga su devojke nasledile svoje izvrsne špijunske gene. Jerry, iskoristila sam sve izvore organizacije, ali ne mogu da lociram mesto poziva. Bez uvrede, Isidora, ali to nije dovoljno. U redu, da uradimo satelitsku triangulaciju svih poziva sa mobilnog telefona u poslednjih 12 sati. Izolovat ćemo specifičan radiotalas mog telefona i obrnut ćemo prenos da bismo ustanovile tačno mesto poziva. Pogodak! Sjajno ste uradile, dame! Zar je ovo moguće? Kaže da su u gruvu. Ako je ovo još jedna Cloverina spletka da ode u shopping, kaznit ću je do kraja života. Nećemo je optužiti bez dokaza. Hajdemo sad, idemo mojim helikopterom. Uskoči pozadi, Jerry, ja ću da vozim. O Bože, nadam se da je bolji vozač od svoje ćerke. Gledajte, devojke se bore i jedna protiv druge. I izgleda da nije u pitanju uobičajeno pozemljivanje stvari bez pitanja.
Preuzmi helikopter, Jerry. Umešat ćemo se. Nećete bez opreme. Zvučni dezintegrator, stereo uređaj, starinski rastegljivi pojas, više smerni magnetski prsten i na kraju parfem Ledena kraljica. Lepo. Srećno, dame. Mislim, privremene špijunke. Devojke, šta to radite? Trebalo bi da ste najbolje drugarice. Vi se borite protiv zlikovaca, a ne jedna protiv druge. Zašto imam osjećaj da su ove 3 špijunke? Da, i ja sam to namirisala. Toliko o čuvanju tajni. Šta kažete da sklopimo privremeno primirje i udružimo se da uništimo ove špijunske mame? Može! Clover, ne znam o čemu je reč, ali možemo da sednemo lepo kao prave dame i porazgovaramo. Postoji jedan problem, mama. Ja nisam prava dama. Ja sam lovac na špijune. Draga, to sam ja, tvoja mama, sećaš se? Sećam se samo toga da prezirem špijunke. Obično se ne mešam u porodične stvari, ali ovo je izuzetak. Pena! O tome su devojke govorile u svom pismu. Moram da napravim antidot. O, mamice najdraža! Ovo će možda da upali. Dobro, devojke, nisam sigurna šta vam se dogodilo, ali smo i dalje vaše majke i morate da nas poštujete. Ne brini, planiramo da vam, uz dužno poštovanje, prehratimo muke. U tom slučaju, pali, Carmen! Platit ćete nam za ovo! Mama, otkud ti ovde? Naše ćerke su se vratile. Vratile? A gde smo bile? Ne sećate se da ste bile lovci na špijune? Jerry, sigurno ste nas pomešali sa Mandy i njenim ulizicama. One su lovile špijune. Kad smo već kod toga, gde su one? Kuda ste vi pošle? Fuj, bljak! Ovo mesto vrvi od groznih špijuna. Odvratno je. Zašto smo uopšte ovde? Zbog ovoga! Jerry, imamo problem u organizaciji. Mandy je upravo izvukla pronalazača iz zatvora. Mandy, pronalazač! Otkud njih dvoje u dosluhu? Ne znam, ali ako se domognu ostatka isporuke Pene, mi špijuni smo u ozbiljnoj nevolji. Onda bolje da pođemo. Kako to misliš mi? Objasnit ću vam usput. U redu, ovo je plan, pronalazaču. Ti imaš opremu, a ja imam znanje. Pustit ćemo Penu svuda po svetu i stvorit ćemo neuništivu vojsku lovaca na špijune. Strava! I mogu da nosi super opasna odela. Da, i da imaju fenomenalna sportska kola. I zajedno ćemo zauvek osloboditi svet od špijuna. Niko neće moći da ometa više moj rad. Da, šta pa? Sada što se tiče tvoje kose, moram biti brutalno iskrena. Ako smo mi partneri, moraš da uradiš nešto sa njom. Obri se, ofarbaj, bilo šta. Ja moram da održim svoj ugled. Sredite ih, dame. Ja ću biti ovde ako vam zatreba moja pomoć. Kako ste vi bezveznjakovićki uspjeli da preživite moj genijalni plan da vas brišem sa lica zemlje? Zašto ste povali svoje majke? Zato što mi podržavamo sve što naše ćerke rade. A sad se spremite za ribanje. Opremite se, lovci! Brisač špijuna, špijunske laserske naočare i moji otrovni pauci! Ove strave sad već postaju smiješne. Hej, ovo je ozbiljan brisač. Dobro je da sam prošlog semestra završila kurs stepovanja. Pogledi ipak može da ubije. Ajde,
da šanse ostanu jednake. Moj vezivač špijuna će lepo da posluži. Pustite nas! Što to radite? Ne možete ovdje da nas držite. Da li biste možda kada se ovo završi otišle sa mnom na večeru? Sa takvom kosom ne bih se videla sa vama ni u javnosti, ni privatno. Zašto svi kritikuju moju kosu? Ona treba da mi pruži kredibilitet u svetu otkačenih naučnika. Ne možeš doveka da se kriješ, špijunko! Zašto mi niko nije rekao da u ovom izgledam kao štreber? Dosta smo se igrale! Hajde da završimo ovo jednom za svagda! Osjećam se tako bespomoćno ovako zaglavljena. Hajde, onda da se odglavimo. Bravo, Gabi! Svaka čast! Sve je to u opisu posla. Pozdravite se, bezveznjakovićke! Nema nikog da vas spase! Osim nas! Nije loše za jednu starodiju. Mislim na pojasu. Kad već nećeš da izlaziš sa mnom, mogu i da te se rešim. Ja! Samo u tvojim snovima, druškane! Zbago, špijunke! Kad jednom pustim penu u svet, nećete imati kud da pobegnete! Moramo da zaustavimo taj avion! Ali kako ćemo bez opreme? Sad je imate. Hvala, mama! Spasla si stvar! I lepo ti upotpunila odelo. Događa se to da je zvanično došao kraj svom lovu na špijune, Mandy. Clover, možda bi trebalo da razmisliš gde upireš to? Da, ili će i nama zvanično doći kraj. Upsi! Dobro, sad je zvanično! Lov na špijune mi se uopšte ne sviđa! Pronalazač je vraćen u zatvor, ostatak pene je uništen, a ja sam dao antidot za lov na špijune vašim drugaricama iz škole. Recite mi, šta mislite, da li su opet one stare? Gde smo? I kako smo dospele ovamo? Možda smo se izgubili na putu za žurku ili tako nešto. Bezveznjakovićke, vi ste nas dovele ovamo! Hoću odmah da mi odgovorite! Da, rekla bih da je to stara, Mandy. U redu. Može li neko, molim vas, da nam kaže kuda nas vodite? Da, imali smo dovoljno iznenađenja za jedan dan. Zašto da vam kažemo kad možemo da vam pokažemo? Nema šanse! Ima. Da li ovo znači da možemo opet da živimo zajedno? Tako je. A da ostanemo super špijunke? Možete i to, ali samo ako obećate da nećete više čuvati tajne od nas. Dogovoreno! Od sad ćemo vam pričati apsolutno sve! Da, do poslednje dosadne sitnice! Kad vam budemo sve izblebetale, zabolit će vas uši. U redu. A sada dođite da vas zagrlimo pre nego što pođemo. Idete! Tek smo počeli da se zabavljamo! Lepo je biti tajni agent, ali od ovog trenutka špijuniranje prepuštamo vama. Upravo si upropastio jedan poseban trenutak. Izvinite, ali imam uzbudljive vesti. Upravni odbor je prihvatio molbe vaših majki da postanu aktivni agenti organizacije. Aktivni agenti organizacije? Nameravali smo da vam kažemo... Ali nismo htele da brinete. A osim toga, poneka mala tajna između majke i ćerki nikad nije škodila, zar ne? Ne! I zato ćemo morati da vas kasnimo. Osuđujemo vas na nedelju dana zabrane izlaska iz naše kuće na plaži. Dogovoreno. Špijunke za zauvek!